podium je tvoj. Bravo. U Hrvatsku ide tri. Neki od naših takmičarki zaslužuju da budu i na pravom izboru za mis. Šta više, možda su čak i lepše. Iva, izvoli. Oh my god. Iva kao beli anđeo. Šalje poljubce publici. Iva ovo radi nešto profesionalnije. Iva, izvoli. Iva ovo radi nešto profesionalnije. Bravo, Iva, vidi se da je manekenka. Ja bih ovdje uključila malo više seksi pila, ne znam kako devojke to. Iva, muškarci žele još jedan krug. Jebote. Poslednji krug.